Mačak u čizmama. Nekada davno živeo je jedan mlinar koji je svom sinu kao jedino nasledstvo ostavio mačka. Mladić je bio siromašan i mnogo je tugovao. Mačak je smišljao kako da mu pomogne i reče: "Daj mi šešir, mač i čizme, a ja ću ti za uzvrat dati bogatstvo." Začuđeni mladić ga posluša i mačak u čizmama ode u šumu. U šumi je ulovio zeca, pa je otišao na dvor da ga pokloni kralju. "Ovo šalje moj gospodar, Markiz od Karabasa." Pokloni se mačak kralju. Kralj se mnogo obradovao poklonu, pa za uzvrat dade mačku punu vreću zlatnika. Mačak odnese zlatnike svom gospodaru, koji je bio presrećan kada ih je ugledao. Posle nekog vremena prolazili su kralj i njegova ćerka kočijom pored šume. Kad ih ugleda, odjuri mačak gospodaru i reče mu: "Danas je tako vruće, zašto ne odeš do reke da se okupaš?" Kada je mladić ušao u vodu, mačak mu sakri odeću, poče da viče: "Upomoć! Ukradoše odelo mom gospodaru, pa sad ne može da izađe iz vode." Kad je kralj to čuo, naredi da se donese najlepše odelo za Markiza od Karabasa. Onda je mačak smislio novo lukavstvo. Otišao je bogatom čarobnjaku koji je imao mnogo zemlje. Kada je prolazio, rekao je radnicima u njivi: "Ako vas kralj pita čija je ovo zemlja, vi recite Markiza od Karabasa." Kada je ušao kod čarobnjaka, mačak ga upita: "Znam da možete da se pretvorite u koju god životinju poželite, ali ne znam da li se umete pretvoriti u miša." "To je lako," odgovori čarobnjak i pretvori se u miša, a mačak ga odmah pojede. I tako je mačak u čizmama doneo bogatstvo svom siromašnom gospodaru. Kraljeva ćerka, lepa princeza i mladi mlinar su se venčali i srećno živeli.